Čuo sam da je Matori teo se ubio prošle nedelje. Stvarno? Što? A nešto ga muči sigurno. Šta? Ništa. Otko znaš da je ništa? A pun je ko brod. Pokupit će ga patrola. Ma baš ga briga. Ako dobije. Znam, trebalo je da se skloni kod nas, pokupit će ga. A bili su tu nema 5 minuta. Hoćeš ja da ga... Ma ja ću. Šta hoćeš? Još jednu. Opet ćeš da se napiješ. Ostaje po celu noć. A meni se spava. Nikad ne legnem pre 3. Što se nije ubio prošle nedelje. Što se nisi ubio prošle nedelje? Još malo. Hvala. Sad je pijen koji svako večer. Što je pokušao se ubije? Ma otko znam koga jebe. A šta je... kako je... Pokušao se obesi. I nekoga je spasao? Sestričana. Zašto je to uradio? Uplašila se za njegovu dušu. Ili za njegove pare? A ima ih puno. Ima on još da živi. Ima 80. Jebote, mogo bi da ode kući. Nikad ne legne pre 3. Ko normalno leže u to dobu? On sedi ovde zato što mu se ovde sviđa. Ma sigurno. Sedi ovdje jer je sam. Ja nisam sam. Imam ženu koja me čeka kući. A možda i on ima ženu. A ne znam sad koliko bi mu baš značilo. Nikad ne znaš. Bolje je kad imaš ženu. Ako o njemu mora se brine sestričina koja ga je skinula s vešala. Ma znam. Nadam se da neću dočekati tu starost. Mator čovjek. To je zajebana stvar. Nije uvek. Vidiš, ovaj mator je čisti, uredan. Ma ne mogu da ga gledaš. Nek ide kući. Vidiš, pije. A ne prosipa čak ni ovako pije. Vidi ga. A boli njega dupe što mi radimo sutra. Sad ću da mu... Nema, gotovo, zatvoramo, kraj. Još jednu. Nema, kraj. Zatvoramo, gotovo za večeras. Koga nisi pustio da sedi da pije? Tek je prošlo 2. A hoću da imam bre kući u krevet. Šta ti znači još 1 sat? Pa meni znači sigurno više nego njemu. Sat je sat. Što ne kupi piće pa ne pije kući. Nije to isto. Jebi ga, nije isto. Nije. A Juri? Jeli nije frka zbaneš kući ranije?
Čekaj, a šta ti to znači? Ništa, šalim se. Pa nije mi frka. Nije mi frka, ali imam poverenje. Dobro. Imaš poverenja, imaš posao. Mlad si. Imaš sve. A šta tebi fali? Misliš osim posla? Sve. A daj, šta sereš, imaš isto sve što i ja. Nemam. Nikad nisam imao poverenja. A nisam više ni mlad. Znaš kako? Ja sam ti od onih koji vole da ostaju kasno noću po kafićima sa svima onima kojima se ne ide kući. Traže neko svetlo u noći. A ja sam ti od onih koji bi išao kući u krevet. Eto, vidiš koliko smo različiti. Ne zbog mladosti i poverenja, mada su to lepe stvari. Vidiš, ja svako večer gledam da što kasnije zatvorim kafić. U slučaju da nekom zatreba svetlo, znaš? A brate, ima gomila klubova i kafića koji rade po celu noć. Ne razumeš ti? Ovo mesto je lepo, prijatno i dobro je osvetljeno. A ima i ove senke, zlišće. Druže, aj laku noć. Laku noć, noć. Svetlo, naravno. Mora da bude čisto i uredno. I nikako muzika. Ne, muzika nikako. Muzika bi samo smetala. A ni za šankom ne možeš da stojiš dostojanstveno u ovo doba, mada šta drugo preostaje. Ništa. Tako poznato ništa. Sve je ništa. I čovek je isto tako ništa. A treba samo malo svetla, čistoće i nekog reda. Naše ništa koji se ni na čemu. Ništa ime tvoje, ništa kraljevstvo tvoje, ništa je volja tvoja, kako ni na čemu, tako i ni u čemu. Daj nam to ništa, naše svagdanje ništa, i uništi nam naše ništa, kao što mi uništavamo naše ništa, i ne uništi nas ni u šta, nego oslobodi nas od tog ništa. Hoćeš nešto? Ništa. Još jedna budala. Ej, daj mi nešto kratko. Ovdje je svetlo i lepo. Samo ti je šank malo neuredan. Hoćeš još nešto? Ništa. All around me are familiar faces, worn out
places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad